Обожавам želebonbone. Sad ću ih probati. Jedva čekam. O, a to je sirup. Sad ću ga probati. Kako slatko. A ne, ipak kiselo. A sad ću probati sve zajedno. Hoćemo i mi? Ne sumnjam, ali ne može. To je sve samo moje. O Bože, to je divno i malo kiselo. Dopalo mi se. Sad ti, Julie. Okej. Čekajte, ništa ne razumem. Izgleda da je to pasta za zube. Okej, sad ću da probam. Čekajte, nešto nije u redu. Pa to nije pasta, to je žvaka. Samo ne mogu da naduvam balon, zašto? Jer si smotana. Prestanite da mi se smete. Sad ću naduvati. Evo ga. Jo, šta je sa mojim licem? Devojke, pogledajte se i vi. Šta? Zar smo se potpuno bojili? Da, od slatkiša. Tako smo